Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put dobrodošli u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom jednog fantastičnog rolata. U pitanju je rolat sa bananama i vanilom. Ovaj rolat zaista nije potrebno puno vremena, ni puno materijala da se naprave, dobit ćemo jednu zaista fantastičnu poslasticu. Za pripremu ovog rolata potrebno je ispeći biskvit i napraviti fil. Zaista nije teško. Za pripremu biskvita, to jest korice, bit će nam potrebno 7 jaja, 7 kašika šećera, 7 kašika brašna, pola praška za pecivo i 1 vanilin šećer. Ja ću naravno na kraju videa navesti kolika je moja tepsija, to jest pleh od redne, s obzirom da uvek napominjem da je moja van standardne dimenzije, to jest veća. Tako da ukoliko imate manji pleh od mog, stavit ćete 5 jaja, 5 kašika šećera, 5 kašika brašna, sve ostalo ostaje isto. Znači uglavnom je ista mera, koliko jaja, toliko šećera, toliko i brašna. Što se tiče filovanja za rolat, bit će nam potrebno 600 do 650 ml mlijeka. Ja ovdje imam 3 pudinga od vanile, jedan margarin ili maslac, to jest 250 g. Bit će nam potrebno u mom slučaju 6 kašika šećera, 2 banane i vrlo malo prepečenih lešnika, oraha ili neslanog kikirikija. Ukoliko ne želite da dodate ni kikiriki ili lešnik ili orahe, jednostavno izuzmite. Što se tiče slatkoće, ja kao što sam rekla u mom slučaju toliko, stavljam ukoliko smatrate da vama nije slatko, uvek možete dodati, ili ukoliko smatrate da vam je preslatko, uvek možete oduzeti. Idemo da i danas budemo vredni. Na samom početku pripreme za koricu potrebno odvojiti belanca od žumanaca, sjediniti šećer odmah sa vanilin šećerom, da bi nam bilo lakše da sve to odjednom stavimo, i pola praška za pecivo u brašno. Naravno, prašak za pecivo i brašno je potrebno ovako malo izmiješati da se prašak za pecivo sjedini sa brašnom. I dok sve ovo radimo, rirno je potrebno da dobro zagrejemo na 180 stepeni. Sama kora se ne peče dugo, ali ja ću uvek na kraju videa napomenuti koliko se tačno meni pekla. Kao što rekoh, belanca od žumanaca smo odvojili. Sada je potrebno belanca umutiti u čvrst šne, naravno uz postepeno dodavanje šećera. I na samom kraju ćemo dodati žumanca, lagano muteći mikserom i postepeno dodavati brašno. Zatim ćemo izliti u tepsiju od rerne i peći. Ovako umućeno testo je sada potrebno izdati u pleh u koji ste stavili papir za pečenje ili jednostavno podmazali sa malo ulja i brašna. I kada ste ovako fino izravnjali da je svugdje otprilike bar poprilično jednako, potrebno je staviti testo da se peče u prethodno zagrejenu rernu na 180 stepeni i ne treba dugo. Otprilike kad čačkalicom probodete, ne ostaje testo, znači da je pečeno. Negdje će to biti otprilike 15 minuta, ali ću ja svakako u opisu videa na kraju to i reći. Dok se kora za rolat peče, potrebno je napraviti fil. Od celokupne količine mlijeka jednu količinu stavljate u šerpu. Jedan mali delić je potrebno ostaviti da bi se razmutio puding iz kesice. Šećer je potrebno odmah staviti u šerpu i staviti mlijeko da provri. Dok mlijeko ključa, potrebno je ovako standardno zakuvavate puding, kesice pudinga, staviti jednu malu količinu mlijeka, u mom slučaju to možda nekih 150 ml, koliko samo da dobijemo tečnu masu. Puding je potrebno ovako fino izmiješati da on nema gromuljice, zatim kada mlijeko bude provrilo, potrebno je temperaturu ringle smanjiti i standardno zakuvati. U ovu smesu također možete dodati odmah i 1 do 2 vanilin šećera ukoliko želite da sama aroma fila vanile bude intenzivnija.
Ja sam rolat pekla tačno 20 minuta na 180 stepeni. Ono što sam sada uradila je da sam jednu čistu krpu malo namočila u vodu, to jest mora nam biti vlažna, i ovako rolat preklopiti sa svih strana i urolovati ga u tu vlažnu krpu. Tako uvijen rolat potrebno u vlažnoj krpi ostaviti sve dok se on potpuno sam ne ohladi, tada će on fino i dobiti svoju sočnost i mekoću, znači neće nam biti potrebno dodatno prskanje. Kada se puding potpuno ohladi, u njega je potrebno sada dodati umućen margarin i sve to fino izmiksati i dobiti jednu glatku masu. U ohlađen puding, kao što sam napomenula na početku videa, možete dodati jedno 100 do 150 g mlevenih oraha, lešnika pečenih ili pečenog neslanog kikirikija. I kada smo sve pripremili, koricu sam evo ovako odmotala iz vlažne krpe, evo pogledajte koliko je ona elastična i mekana. Ono što na samom početku, prije nego što počnemo da filujemo, bitno da jednu do dve banane, u zavisnosti koliko banana bude trebalo da se ovako u dužinu stavi, je potrebno premazati sa malo, evo ovako, ja ću malo kriškom limuna. Zašto? Kada budemo sekli bananu, da banana ne bi potamnela. Znači, veoma je bitno da je premažete sa malo ovako limunom, ili ti jednostavno iscedite limun i sa tim limunom da mažete sokom bananu. Kada smo koru ovako nafilovali, bananu je malo potrebno, birajte banane koje su uglavnom ravne, ali evo kao što je moja, ja ću je malo ispraviti, ali ću se truditi da ovaj vrh uvek odstranim i stavljate onoliko banana koliko vam je potrebno, naravno, da stane na celu koru. Preko banana je potrebno naneti malo fila da ne bi banane bile potamnile i da se kora ne bi odlepljivala od samih banana. Znači, samo jednostavno ovako malo premažite preko banana. I kada smo i bananu ovako, tako reći, hajde da kažemo, upakovali, sada je potrebno lagano početi sa rolovanjem. I kada smo rolat ovako fino zamotali, ja sam ga u mom slučaju stavila na ovu uzanu tacnu, sada je potrebno mutiti šlag. Ja ću u mom slučaju mutiti dve kesice šlaga sa kiselom vodom i sa šlagom ćemo ukrasiti naš rolat i naravno rolat je potrebno ostaviti da se dobro ohladi. I ovako pripremljen rolat, znači kada smo ga ukrasili sa šlagom, i u mom slučaju ja sam od gore narendala malo čokolade za kuvanje, rolat je potrebno ostaviti naravno da se ohladi u frižideru nekoliko sati, da se on fino stegne i da upije sam fil, i onda ćemo izvršiti degustaciju. Zaista je fantastično ispao i boga mi, zaista ga dosta količinski ima. I evo nas na samom kraju još jednog prelepog recepta. I evo rolac je isečen, kao što vidite, fino se prohladio, stegao, a boga mi je fantastičan. Nije teško, vidjeli ste i sami da ga napravite. Mene prilike trebalo, pa hajde bez pečenja, da kažem se ukupno sa filovanjem pola sata i da računam onih 15-20 minuta pečenja, zaista vredno malo vremena i truda da se dobije ovako jedna lepa poslastica. Ja verujem da mnoge domaćice znaju da ovaj rolac mnogi zovu i mačji oči, ali u ovaj rolat onda bi išlo dva reda banane, kako ovdje, tako i sa ove strane. Međutim, ja sam uvek stavljala po jednu bananu, ukoliko vi želite dve, jednostavno ćete staviti jednu do druge. Sada ćemo izvršiti degustaciju da vidimo kakav je kolač, a verujte mi da je fantastičan. Ja verujem da može kamera, evo, da zoomira,
zaista jedan fantastičan rolat. Zaista mekan i sočan. Što se mene tiče, moja količina šećera koju sam stavila je zaista dovoljna. Ali vi ukoliko želite slađi, naravno, prilikom kuvanja pudinga, naravno možete dodati još šećera. Po mom receptu, koji ću naravno i napisati u opisu videa, stajaće količina šećera koju sam ja stavila. Moj rolat zaista nije presladak, taman onako kako treba. Ukoliko vam se i ovaj današnji recept svidao, ostavite bok jedan lajkić, komentarić, obavezno se prijavite na kanal ukoliko se niste prijavili već do sada, a do narednog videa ostanite mi zdravi, veseli i nasmijeni. I ovaj put pozdrav iz Bokine kuhinje. Prijatno!